Zvona, iskreno žesto vršneka, čvrsta jedna drta kurovi kad je lava. Koda brada ti ima majke da je vrtak. Vikam, ne može novo ona putkata. Bi te na svirka, ja si bi majke da primo sljam, aj kad taš dojde. Konservi ne dade, to skuj kak sredi ga vikam. Ali tam sam nas 20 godina. Ne? Da. Idem go pitam moj seoski. Makarena večera, srdašći mi seoski u druga. Vikam, meni kaži na niva skupu ko na to vrije. Zimlija, vikam, ne je beškuna, vikam. Kum ti se imaš, be? Nije predna židanca beleška, tam predna beška. Je goriše trgna da brat Karda še mi vikajte na silikama. Ti koš napraviš, odariš i nešto, odariš toga. Tretana, četvrta, šprda, škrp. Vi ste izvan zemlje. Izvan zemlje? Ba ti ko prikašću. Ti bi već to baš nije otamo ba, nema ko moj pa će ubija. Najke ne, gledaj, vi bi živci odprali, jedan kad se raspravljaju. Teta, života je teta. Života je teta. To je za smeće, nije za umreti. Da. Na kogu godini si? Na 30. Dobre si je. Tu još ti 32 pogledao gore. Tako da me sam na tvojci godinu.